kada je u pitanju ne samo Srbija, već ceo Balkan, nekako imam osjećaj da se svi suočavamo kao žene sa diskriminacijom, nema veze da li je u pitanju novinarstvo, znači da li smo novinarke ili je to neko drugo polje, pa kad i pogledamo, na primjer u Srbiji, evo za 8, odnosno 9, 10 nedelja ove godine, 2023. desilo se 9 femicida, znači 9 ubistava žena, tako da vidimo da žene jesu negde u nižem položenju. Ono što je neko moje lično iskustvo, jeste, baš sam jako dugo razmišljala o svemu tome da ja se možda nisam toliko suočavala sa diskriminacijom u smislu da sam žena. Jesam, sad ne mogu da se setim tačno nekih kao primjera, ali znam da se nekad mi je prošlo kroz glavu kao ovo se ne bi desilo da sam muškarac. Ali, na primjer, ono što se sada dešava, s obzirom na to da sam mlada mama, da sam dobila čak i od koleginica neke komentare gde možemo da vidimo tu neku diskriminaciju u smislu nećemo mi sada da radimo umesto tebe zato što ti imaš decu. Gde nigde nikada nisam čak ni tražila da se radi umesto mene, ja stvarno volim svoj posao, ali prosto ta neka nerazumljivost prema sad ovoj poziciji u kojoj se nalazim, a to je i da radim i da prosto imam obaveze prema još jednom živom biću, prema detetu. Tako da te situacije su se sigurno desile i naravno mislim da je jako kao najvažnije nešto što, mislim ne najvažnije, nego najuočitije je taj stakleni plafon gde mi možda teže malo napredujemo, gde dođemo do te jedne pozicije i ne možemo dalje, nema gde prosto dalje. Gde sam se ja, na primjer, do pre mentorskog programa, jako sam se osjećala da sam došla do tog staklenog plafona i da ja sad ne znam gde treba da idem dalje kako bi napredovala u svojoj karijeri. A još jedna stvar su i plate, gde, na primjer, vidimo da na istim pozicijama novinari imaju veće plate nego što imaju novinarke, pa čak i ako idemo u dalja ta neka dalje pozicije kao što je, na primjer, ne znam, producentkinja ili da ne pričam o poziciji žena, pošto ja se bavim audio novinarstvom, to mi je kao primarno zanimanje, moja ljubav i moja želja, znači u audiju, u sound dizajnu, gde su žene, em što ih nema puno, em ako ih ima, uvek su nekako skrajnute, nisu u tim nekim pozicijama, tako da sve to u stvari ukazuje da još uvek mi treba da pokazujemo na to kolika je naša važnost i koliko, mislim, treba da prosto budemo jednaki u celom ovom poslu. Još uvek je zapamćeno i mislim da nećemo ni zaboraviti u Srbiji što se desilo kada je Branislav Gašić, on je sada direktor obaveštene službe u Srbiji, tada je bio ministar, ja mislim, odbrane. Pre nekoliko godina je iz šale, tako je to nehajno, rekao novinarki, vi volite da kleknete. Gde naravno, mislim, mi smo se pobunile, imamo i udruženje koje se zove Novinarke protiv nasilja i stvarno smo stale u odbranu koleginice i prosto to ne sme da bude zaboravljeno, gde to se sve tako provlači kroz neke te priče ili neke šale i ljudi čak ni ne shvataju koliko su to ozbiljni izrazi i koliko to onda ulazi onako u dubinu. Znači ne može jedan državni funkcioner da se obraća tako novinarki, ne sme na toliko nivoa, on to ne sme da uradi. Tako da ti neki komentari postoje, jako ih je puno, od tih tako nekih komentara u smislu, sad kad je bilo prvenstvo u fudbalu, pa smo imali te komentare, žena treba otprilike da se skloni u kuhinju i da kuva, a neka pusti muškarca da on gleda fudbal. Sad je isto bilo nedavno još jedno vređenje, sad ne mogu tačno da se setim pa da ga ispričam, ali sad smo isto imali neke reakcije na javnom servisu Srbije, da je isto došlo do neke isto tako diskriminacije žena u tom smislu tog obraćanja, tako da
ta dešavanja, ja mislim da jako puno ljudi, odnosno jako puno žena u Srbiji ili možda čak i na Balkanu ne obraća pažnju na njih zato što su toliko normalizovani. A koliko uzmemo, tu postoji piramida, u stvari mržnje, kako prvo sve kreće od tih nekih viceva, zezancija i ne znam ni ja. To u stvari govori o tome kako mi sitnim koracima idemo do gore gde se u stvari obezvredi posao, pa čak i život žene. Tako da svi ti vicevi u stvari zapravo nisu dobronamerni i mi treba sad već da evolviramo iz toga i da prestanemo da pričamo o tim vicevima da žena treba samo da kuva ili kakva si to sad majka ako, ne znam, ti je muž na bolovanju, a ti radiš, te neke stvari gde imamo tih situacija da ukoliko žena, pošto na primjer u Srbiji, sad u mestu odakle ja dolazim, ja sam iz Novog Sada, vrtići nekako rade do otprilike 17 časova, ali je neko nepisano pravilo da se odlazi po decu kad god možete, oko 14-15 časova i onda niko vama ništa ne kaže, ali vi osetite tu društvenu, ne mogu da kažem baš osudu, ali onako ne gleda se kao zašto ti je dete do kraja u vrtiću. Prosto se to oseti u društvu onako i onda se to tako nameće i majkama da kao ako mi radimo od ne znam 8-7 pa do 17 časova kao kad si ti sa detetom i tako te neke stvari koje prosto mislim da moramo da normalizujemo da nisu samo majke roditelji, već su i očevi roditelji i da to sve treba da se podeli, da bude jednako i da ne bude onako to podeljeno, mama, tata, posao mame, posao tate. Sad trenutno se nalazim baš u toj situaciji, pa mi je to možda najviše se onako poistovećujem sa tim pričama. Ne mogu da kažem da baš sad tačno pratim kakva su dešavanja, ali osim osude neke u nekim ekstremnim slučajevima gde se jave gde se naprave veliki pritisak javnosti, koleginica i ne znam, tih nekih neformalnih grupa, ne vidim da se nešto dešava. Postoji grupa koja se zove Novinarke protiv nasilja. U okviru te grupe, to je isto neformalna grupa, znači tu su žene iz medija koje uglavnom osuđuju nasilje nad ženama i nad decom i koje veoma paze o tome kako novinari i novinarke, odnosno kako mediji izveštavaju i o nasilju i o diskriminaciji i sve to. Znači one su tu veoma aktivne i one se tu uključuju i makar na taj način one onda skreću pažnju. I postoje druge nevladine organizacije koje skreću. Ali sad što se tiče baš državnih institucija, ja verujem da oni rade analizu, ali ne mogu da kažem da sam 100% upućena u to, niti da se to sad da je to previše poznato u javnosti kada je u pitanju diskriminacija žena. Mislim da se više fokusiraju na možda neke vrste nasilja i neke druge vrste diskriminacije. Te neke osude javnosti možemo vrlo često da vidimo na socijalnim mrežama, u komentarima. I tu su jako često te osude kada je u pitanju seksualno nasilje, gde se ne veruje žrtvi, gde mi automatski idemo na to da je žrtva izmislila. Sad, u samom smislu pisanja, često novinarke koje pišu neke teže teme, opasnije teme, dobiju pretnje. Sad smo imali pre možda mesec-dva dana gde je jedna novinarka zbog svog pisanja i zbog istraživačkog svog novinarstva imala baš pretnje koje su prijavljene policiji i dalje. Znači sad se desio, imali smo pre mesec-dva dana slučaj gde je gde je novinarka prijavila pretnje zbog svog pisanja. Znači postoje te osude, postoje čak i da se osjećaju ljudi slobodno da prete novinarkama ukoliko se njima ne sviđa šta je novinarka napisala. Ja lično nisam imala takva iskustva, mada možda je veći deo toga i što ja radim i na manjinskom jeziku koji je rusinski jezik,
Tako da tu nema možda toliko slučajeva, ali da, u Srbiji generalno možemo da vidimo da se ljudi prosto osjećaju slobodno, da napadaju ljude, a pogotovo, ja mislim, žene, kada prosto im se ne sviđa što su napisali. Ja mislim da u Srbiji ima dosta mladih žena koje žele da se bave novinarstvom. Naprimjer, ja sam u redakciji koja je većinski u stvari ženska redakcija. Takođe, sad u Nezavisnom udruženju novinara Vojvodine sam radila i sa studentima i studentkinjama i sad nisam vodila statistiku, ali vrlo često sam videla da studentkinje u stvari dolaze na praksu, tako da vidim da prosto žele da upisuju to, tako da mislim da što se toga tiče nemamo problema. Ja se zaista nadam da ćemo mi to svi promeniti. Mislim, zaista se nadam da ćemo prosto nas ima dovoljno, jer ponekad se uplašim da prosto ja živim u tom svom nekom mehuriću, u tom svom bablu, gde nema u stvari ni te diskriminacije, ni ničeg. I onda čim izađem malo iz tog babla, onda vidim da je katastrofa zapravo. Tako da ja stvarno mislim da mi koji imamo taj mindset, koji smo osvešćeni, koji razmišljamo o svemu tome, da prosto da ćemo mi u stvari raditi na tome da se to sve promeni. Stvarno mislim da će mladi koji su osvešćeni, da će raditi na tome i da će prosto probiti taj zid koji je napravljen i te stereotipe i prosto sve te predrasude na koje nailazimo. Znači mi u medijima treba da pišemo o tome, treba da obrađujemo te teme, treba da pokazujemo na sve to i zašto je to prosto loše, gde je tu u stvari problematika, jer mnogi ljudi vidim da ne razumeju, uopšte ne vide probleme kada je u pitanju kao da je nešto možda stereotip, da je nešto predrasuda, oni to ne vide. Znači mi treba da menjamo mišljenje i onda svako u svojoj u stvari struci, kada bude polako razgovarao, pričao, zagovarao, da će od tada ljudi znači s vremenom promeniti mišljenje i prosto edukovati ljude zašto je nešto tako, zašto je možda nešto rezultat patrijarhata, zašto žene treba da budu jednake i zašto nisu. Zato što neki misle da žene jesu. I onda kada se uprosti i kada se im pokaže u stvari kako stoji situacija, shvate da to nije sve tako. Jako ukorenjeno u nama, u našim ćelijama i da mi prosto jako puno stvari ne razumemo i ne povezujemo sa patrijarhatom i sa time da možda neke stvari ne bi trebale da budu takve. Kao, na primjer, generalno vođenje brige o kući, kao u smislu da dođemo sa posla i onda još treba, ne znam, da pospremimo, da vidimo šta treba za frižider, šta treba kome je rođendan, koje poklone treba kupiti. To sve nekako padne na ženu. I mi ne razmišljamo o tome, to tako dolazi. Pa onda kada imamo decu, da majka treba da uradi to ili to, pa je čudno kada je tata na bolovanju, gde mi još uvek imamo neki problem i nije baš najprihvaćenije da tata uzme porodiljsko. U Srbiji žene preduzetnice imaju problem da otvore porodiljsko. Znači, to su sve neki problemi koji su zapravo problemi, koji pokazuju na to da žene nemaju jednaka prava. Ne može jedna žena koja je preduzetnica da nema pravo na porodiljski, da to bude zakomplikovano. Ne može tata da ne može da uzme porodiljsko. Prosto te neke stvari moraju da budu osvešćene, ali ljudi su toliko dugo živeli u tim nekim svojim standardima, u tim nekim podelama uloga, da im je jako teško da se vrate to jest ne da se vrate, nisu ni bili tamo, ali da okrenu taj novi list i da prosto krenu drugačije da razmišljaju. Ja to donekle i razumem, zato što je teško izaći iz zone komfora, teško je sad drugačije, ali zato smo mi tu da pišemo o tome, da pričamo o tome i da bi prosto ljudi polako shvatili gde su sve problemi i zašto je nešto problem, jer mnogi ljudi ne vide zašto je to problem. I onda polako ćemo prosto da radimo na menjanju svesti, pa ćemo onda doći do toga da živimo u ravnopravnom društvu.